Tak ćemo zaokružiti. Zaokružio me. Ne! Okej, idemo ga mi malo zezati. Danas. Ali čisto sumnjam da ću se ja izvući iz Anaconda stila. Mislim, to je stvarno teško. Okej. Mogu se zabiti kako mu je malo falilo, to ja ne mogu vjerovat. Ljudi, moj život mi nema smisla, ja sam jedini ostao. Tako da mrtav sam, to znam da sam mrtav. Ali zezno me ovaj jedan što je isto bio završio tu u krugu. Tako da samo se moram održati, ali sumnjam da ću preživjeti pošto ne znam šta ovaj lik smatra da sam mu ja. Ja sam njemu, znam da sam mu ja hrana velika. Ali, koliko se meni čini, sve uže i uže je. No, ljudi moji, nema šanse, ljudi moji, mrtav sam. Ja se još vrtim, čoče, šta ja radim? Okej, ovaj lik je skoro njega zaokružio, what the hell?